Molim. Dobar dan. Dobar dan. Je li stan Vujoš? Jes. Ko je to? Iz milicije. Da vam objasnim, da li vas se više onaj mali dirao? Pa, ono je ceri me do faća za suknu da me obali, pa sam rekla, doveću ti braću. Aha. Doveću ti braću, ostao, okloni se jedan put, Boži ti, a mamet mene, ne diram te, ja sam Borisa ženska, ostavi se više nije od ono večeri. Da vam kažem nešto. Mi smo bili jutros kod njega i dogovorili smo se da vas više ne dira. Ako vas bude dirao, mi ćemo sami da intervenišemo, jer mi smo poslali tajnog agenta da ga kontroliše. Hvala ti ka bratu rođenome. Žao mi je, nisam imala kafe da me dočekam. Svaku vi sreću želim i napredak u ovoj državi i vama. Dobro. A vidi, da te molim, nešto bi jedan. Mi smo neki spor imam sa Snavom na Ibričevinu. I tamo mi je neka garderoba, pa ja ne bi željela da se svađam. Bili jedan milicioner otišao doveče da nešto iznesemo tuda. A gdje se nalazi to? Na Ibričevinu. A gdje se nalazi to, ja ne znam tačno. Ovamo kod mosta, kod škole, kod mosta ovdje kako se kreće put Ibričevine, nije to daleko. Doveče oko 6 sati, poladu. Pa da vam kažem, danas imamo posla, pa bi se sutra ja javio telefonom. Ja ću vas sutra zvati u ovo vrijeme da vam javim za sutra popodne ako može, jer danas... može. Samo da ne bi željela, to je do đubre veliko đubre, cijelu porodicu izagnala, a nagrađeno je to dugo, neću vam, samo bih htjela jasno da nemam nikakvu obez da uđe, da ponesem nešto i da zaključam, jer je to posut još. Dobro, da vam kažem, kako se zove ta? Miroslava Vujošević. To je rođaka, tako? To mi je sna za bratom, nesretnijim. Dobro. Nešto malo garderobe, drugo neću zarantiti. Samo nešto moje garderobe da uzmem. I malo praška za veš što imam tamo. Dobro, da vam kažem, ja ću sutra nazvati jer nećemo moći da nas imamo posla. Živjeli, svaku vi sreću želim. Dobro, to je naša dužnost da pomažemo građanima. Ne bi željela, ni naša porodica, nije se dođeno, smo zlo u kuću doveli, ja sam se godinu dana borila sa ovim malim, jede masa rekla, ja neću brata da stavljam tu mu svađu, ni brataniće, u bar. Neću, rekao, ja imam zaštitu miliciju. Dobro, da vam kažem samo nešto, ja ću sutra vas nazvati u ovo vrijeme, pa ćemo se dogovoriti, može li? Može, hvala ti, živjeli. Tako, ja ću lijepije putom, znaš? Aj, živjeli. Da vam samo kažem nešto, za ovoga maloga što vas dirao, znate? Da. Kako se zove, Pajković, jel? Pajković Mili. Mili, da vam kažem, i poslali smo agenta, tako da ne bojte se, on vas više neće dirati. Hvala vi, ka braći rođeno, jeste braća i ljudi. To je naša dužnost. Vi ste ljudi, vi čuvate narod i braća i ljudi, ja vas ubožavam strašno. Živjeli. Dobro, da vam kažem, vi ne morate trošiti telefon da nas zovete, mi ćemo sve zvati. Hvala vi, puno vi se zahvaljujem i sutra molim te u ovim vakat, nazovite me da se dogovorim da odem do Ibričevine. Ja ću mirnije puto da nešto iznesem, ja neću. Važi. Aj, živjeli, svaku sreću. Doviđenja. Živjeli da Bog da. I vi da Bog da. Bez vas nema ni posla narodu. Dobro, doviđenja. Doviđenja.